Dobroveče još jednom svima, drago mi je da se družimo na Crnogorskom primorju i da napokon posle xx godina famoznih sunčanih skala na kojima smo sigurna se svi mi, to jest većina nas odrasli i odakle su mnogi hitovi pronikli i dalje odzvanjaju u svim klubovima i u našim domovima. Evo da moj kolega Sale Matić i ja večeras pokrenemo opet tradicionalno sunčane skale i da uživamo sa publikom. Ja sam navikla da uvek kada sam ovde bude fenomenalna atmosfera, ništa manje ne očekujem od toga i večeras. Jesi čula neka pjesama? Od pesama nisam zaista, ali evo ja pošto sam štreber, to je dobro poznato, i žena rokovnik, apsolutno mi neće biti teško da sutra kada mi je off day nekako ustanem i da krenem da preslušavam lagano, radujem se i kao što rekao, navikli smo da sunčane skale, ne znam, pamtim Bojana Marovića, Milu Jaković, Romanu Panić, gde su onako zaista iz njihove kuhinje izlazili veliki hitovi, pa ništa manje, kao što rekao, ne očekujem od ovih kolega koji učestvuju večeras u takvom čustvu. Da li si stigla se okupaš i da li je more slatko? Pa vidi, slatko je more što se mene tiče ove godine i nadam se još mnogo godina koje nam predstoje. Apsolutno, kako bih rekla, hit, čini mi se da svako ko bude video neku vodu, more, to je stagovaćima, ja ću ga ripostovati i mene to neizmerno raduje. Nisam stigla da se okupam jer sam sinoć imala fenomenalan koncert u Žitištu sa mojim kolegom Adilom. Zaista, puno sam utisaka. Došla sam danas, ostajem sutra, tako da sutra će se obiti. Mi smo od pola devet te čekamo, šta je zakazalo? Samo da se razumemo, do meni nije meni, kad je rečeno ja sam došla. Da vam posle zar sumnješ ti u mene? Ne. Da možeš, kako se osjećaš posle svega, dosta si stresirala u poslednje vreme, šta ti pruža snagu, da li si potražila možda pomoć nekog stručnog lica i ko ti pruža energiju snagu? Sve. Puta vam posla, pa nismo valjda došli dotle. Pa evo, vidite i sami, posle 10 godina, 11 godina, kažu ljudi, pa ona nikada se ne oglašava na neku temu, nikada ništa ne govori, pogotovo ne govori ništa loši. Onda prvi put u životu mi se desi to, vidite, milion je bilo situacija u ovom poslu. Ja sam zaista na sve čutala. Ne zato što nemam šta da kažem, nego, ajde, govorim, neka govori moj rad. Ima vremena, polako, poštuj starije, skloni se sa strane, gledaj sebe. I onda kad neko napadne nešto moje, a znate šta, ja sam takva i u ljubavi, ja sam takva i u prijateljstvima i u karijeri, očigledno. Ja sam zaista neko ko nikada neće dati na svoje. Nekako branim ono što je moje, u šta verujem i za šta se pomučim, na čemu mnogo radim i nešto što je deo mene. Ja volim mnogo ovaj posao i ja se zaista bavim svakim segmentom vezano za isti. Tako da po prvi put posle 10 godina sam odlučila da na temu pesme Provereno progovorim i to da vrlo pažljivo, koliko je bilo to moguće, jer zaista sam od srca onako se otvorila i publici i Ognjenu u toj emisiji, onako kulturno kažem što imam na tu temu, bez da ikoga uvredim, da iskontrolišem i sebi svoje emocije kada neko pokušava da vam otme nešto što mu ne pripada. I onda šta doživim? Doživim da u proteklih nedelju dana, mislim, eto, ti mi postaviš ovako pitanje i normalno, sam rekao, normalno je to pitanje zato što nekako, ne nego, već nedelju dana čitamo da udružilo se, eto, 10 kolega da me opnuju, da kažu nešto loše i ostalo, a ja nikada nikada ništa loše reći o bilo kome od njih, zato što to jednostavno nisam ja. Ja sam samo progovorila na temu koja mene boli i nekako ponavljam, ovde nije u pitanju Milica Pavlović kao ime i prezime, ovde nije pitanje toga da li ću podržati Milicu Pavlović ili neću, već zato što ja ne želim da bude normalizovano to da kada vi izbacite za nešto za što se pomučite, za nešto na čemu vredno radite, na čemu nekako usmerite sav fokus i pažnju, da nekako neko dođe i da se seti nekog demo snimka i da onda
bilo ko od kolega izda pesme, onda da to bude normalno, da kao, i pa imam ja demo snimak, sad ću pustiti moju verziju, pa gde ste bili kad treba to da se plati, da se promoviše i da se od toga napravi. Ali to je izašla, da, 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 izašla informacija da si platila 10.000 evra za pesmu. Da bi prvo, kupila, šta ću vam reći, ja neću biti nikada jedna od onih koje, eto, možda se desi nekim mojim kolegama, pa otpevaju demo snimak, pa ipak odluče da prošetaju, da kupe neku dobru torbu. E, ja ću biti uvek jedna od onih koja, kada čuje dobru pesmu, neće kupiti štikle, već će kupiti dobru pesmu, koliko god ona koštala. Milica, pripust se kad Olina pričala... Izvinjam se za prsu. ...o ljubavi, o tvom bivšem, sad već momku, da li se pokrila zbog toga i Kao Crna Gora ti inspirisala. Umeđu vremenu javila neka simpatija... Došla si na mesto zločina od Crna Gora. Sutra s nama na plažu. Vidite, ko bude posljednje pitanje? Nekako ta emisija cela, ja sam i Ognjenu rekla u toku emisije, po prvi put, iako je on uvek bio dobar domaćin, sam se osetila tako da on i ja se nalazimo u dnevnoj sobi i pričamo kao pravi prijatelj. On me pita, ja mu odgovaram od srca i takva je bila cela emisija. I kud sve tud me pitao i to ja sam pristala. I kao što rekao, to je bila jedna lepa priča ljubavna i... Milice, da li je tačno da si se čula sa Milicom Todorović nakon što si otpratila sa Instagrama? Da se pomirila. Aman, bre. Milica je sjajna devojka i naš zajednički menadžer Marko, odgovorit ću ti, je apsolutno rekao meni, da je Mico, Milica te podržala, nisi trebala da joj otpratiš, naravno, se to šala, Milica, ja smo komšnica, ona je sjajna devojka sa sjajnom karijerom i ja sam, pošto mi je tada pao mrak na oči, vidjela sve sila, ja sam samo napisala najiskreniju poruku Milici, Milici svini, nisam znala da si napisala jedan lep komentar povodom svega ovoga, i da follow back. Koliko si zaradila od saradnje sa Lukasom? Za mene su od...